Policija već 5 dana traga za VN 13 godina, a od juče mu se u bekstvu pridružio i mlađi brat ZN 11 godina. Braća odavno zadaju velike muke institucijama jer su do sada nebrojeno puta pobegli iz Centra za socijalni rad, gde su smešteni zbog sumnje da su počinili ubistvo i više od 40 pljački širom Novog Sada. Oni zbog starosne granice nisu krivično odgovorni i ne mogu biti smešteni u ustanovu zatvorenog tipa. Mlađi brat ZN je uhvaćen za Božić i predat Centru za socijalni rad, odakle je pobegao za manje od 24 sata. Čini se da VN pravi više problema od mlađeg brata jer njega jedva da uspeju da obuzdaju i vrate u Centar za socijalni rad, dok se ZN jednom čak dobrovoljno vratio. Nažalost, to dugo nije trajalo i vrlo brzo je ponovo pobegao. Oni su krivično neodgovorni i ne smeju da budu smešteni u instituciju zatvorenog tipa, a zaposleni u Centru za socijalni rad ni ne stignu vaspitano da deluju na njih, jer odmah pobegnu. Zato se sada traži sistemsko rešenje, priča naš sagovornik.